Reforma javne uprave postavila je uslove da zapošljavanje i napredovanje državnih službenika bude transparentno i objektivno, te da odabrani kandidati moraju da poseduju određeno znanje, sposobnosti i lične osobine potrebne za uspešno obavljanje poslova. Šta to u praksi znači, objašnjava Dragana Janković, pomoćnica direktora službe za upravljanje kadrovima, koja ističe da se proces selekcije sastoji iz četiri faze, kroz koje se proveravaju opšte i posebne funkcionalne kao i ponašajne sposobnosti kandidata. Drugim rečima, proverava se, pored stručnosti, orijentacija kao učenju i promenama, sposobnost izgradnje međuljudskih odnosa, digitalna pismenost, savesnost, dok se u četvrtoj fazi selekcije sprovodi intervju pred komisijom. Ako imamo efikasnog i motivisanog državnog službenika, onda one poslove koje obavlja, koje su u nadležnosti tog organa, su poslovi koji se isporučuju brže, efikasnije i u perspektivi omogućavaju bolji kvalitet života svakog pojedinog građanina. Zakonom su uspostavljena i osnovna načela karijernog službeničkog sistema za zaposlene u organima autonomne pokrajne i jedinicama lokalne samouprave. U projektu koji sprovodi Savet Evrope u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština i Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave aktivno učestvuje 50 opština. Ukupnim aktivnostima projekta biće obuhvaćeno 170 gradova i opština u Srbiji, kaže Tobias Flesenkemper, šef misije Saveta Evrope u Beogradu. Ja lično verujem da nakon što mnoge opštine obnove sastav svojih opštinskih veća i na jesen novi opštinski odbornici zauzmu svoja mesta nakon održanih lokalnih izbora, da će ovo biti dobar trenutak za nove gradonačelnike i nove opštinske odbornike da kažu idemo sada uz provođenje preporuka koja su na stolu. Ove preporuke međutim nisu sačinjene u Strasburu ili ovde u Beogradu u kancelariji Saveta Evrope. Ne, sačinili su ih stručnjaci na terenu, zajedno sa stručnjacima za ljudska prava i ljudske resurse u gradovima i opštinama, tako da imaju jak stepen vlasništva. U velikoj meri zaista dolaze sa lokala. Postoje zapravo prilagođeni planovi za svaku opštinu i grad u Srbiji sa kojima radimo. Projekat je u dva navrata finansiran iz sredstava Evropske unije i Saveta Evrope, sa 2 miliona evra tokom 2016. i 2017. godine, a potom duplo više tokom trogodišnjeg projekta koji je počeo 2018. godine, 4 miliona evra. Zakonskim rešenjima ispunjene su osnovne pretpostavke za profesionalizaciju, depolitizaciju, karijerni razvoj, napredovanje u službi i stručno usavršavanje na lokalnom nivou vlasti.